Ne prekidaj ženu dok čuti. Kratke su, opet reći. Kaže, prolaze ljubavi koje to nisu. Ako nemate para, nađite ga. Nađite njega dok je žega, mislim, dok je žega, a nije tako. Pun novčanik se lakše nosi. Ljubite ženu, manje će pričati. Uvuci jezik da sačuvaš glavu. Vodite ljubav, ne može sama. Vragolaste žene su pravi anđeli. Ko zdravo živi, duže odumire. Lako je klimati praznom glavom. Ovo je neki vrtački, nema je tako. Takav je ciklus. I ja imam ciklus, mislim, taj. Hvala, jesam lep, ali mnogo skroman. Znači, lako je klimati praznom glavom. Ljubav se deljenjem množi. Uvećaj sreću dajući je drugima. Ko slepo voli, brzo progleda. Ne ubijajte vreme, staće vam. Majmuni, ne ljudirajte se. Čuvajte prijatelje, ne tražite ništa. Kafanski dogovori ne piju vodu. Pazite koga uzimate za razvod. Ovo je jedan ovako poljoprivrednik. Kaže, zabranjeno voće se češće prska. Više puta, zato što su ovi bakterije, znači kako je. Žene dugo pamte, kratko zaboravljaju. Ne sapliči jezikom, pašćeš. Pucajte od smeha. Kada žena ćuti, više kaže. Što prećutiš, u pravu si. Da komšiji živi tašta. Pa nema kraja, šta će? Živo blato trajno otklanja kostobolju. To je jedan recept za ove starije. Osvajanjem žene postajete njen rob. Manju činiju za bolju liniju. Ne zatežite sa ženom, puknućete. Zahvati pa vladaj. Vaše dragoceno vreme još malo ću samo dobro. Čuvajmo neprijatelje, verni su nam. Ne tražite ljubav, već dajte. Hvalite druge, možda će uzvratiti. Isprani mozgovi daju prljave misli. Samoubice, pušite. Kada padneš, ne puzi. Dajući, dobijaš više. I na kraju meni omiljeni, tačno moju ličnost i deo govori, popilo se, ne povratilo se.